Vaše visoko preosveštenstvo, mitropolit Kruševski i Demirhisarski, gospodin Jovan, vaše preosveštenstvo, episkop Delčevsko i Kamenički, gospodin Markom, počitovan naš gost, otec Predrag Popović, od Srpskata pravoslavna crkva, dragi otci, direktorke na 10 dena Kruševska republika, gospodja Zakarija Angeleska, dragi braće i sestri, pred sve sakam da izrazam jedna golema blagodarnost za golemi od brojna luge koji što dojdovte i na litijata i na večernata i sega za predavanje to na sveštenik od Predrag Popović, koji što, ete, ja staka milujem da go narečam, vek je stanuva kako naš česti redoven gostin i naš sobrat ovde. Nije tako kako čustvuvame, tako će prodolžime da go čustvuvame, so zajemni poseti i nije tamo i to je ovde i njegovo to semejstvo i naše to semejstvo, mitropolitite i svi to ostanati zajedno. Vek je go vas medno vo Hrista, tako i vojedno vo Hrista da prodolžimo i da živemo. Sveti Klimente, vaše visoko preosveštenstvo, vaše preosveštenstvo, časni oci, prezviterstvo, drage monahinice, braći i sestre, Hristos vaskrse. Danas je zaista veliki dan, dan kada smo svi u celosti u molitvi. Mitropolit je pričao o tome šta je litija, da je to produžena molitva. I zaista litija jeste produžena molitva, ali ne možemo da produžujemo nešto što nemamo. Da bi molitvu imali, onda kada je imamo i to u celosti, a imamo je samo na liturgiji, onda i agape, trpeza, dakle ljubavi, i litija, i naša molitva, i međusobni duhovni razgovori, i duhovna muzika u stvari jesu produžavanje te molitve, to je tog blagodatnog stanja liturgijskog. Oprostit ćete mi, ja sam malo bolestan, ali to neće smetati da ostavim srce na terenu, što bi mladi rekli. Danas smo se okupili u slavu Božiju, prvoshodno u zajednici ljubavi, to je ono što jeste suština našeg okupljanja. Jer ovo okupljanje naša počinju u zajednici ovde, na zemlji, sa tendencijom da se što češće, kao što je otac Toni rekao, da sam ovde čest gost, a uskoro bit ću i domaćin, sa tendencijom da sutra postanemo jedno i u Carstvu nebeskom. Ali ne možemo biti jedno u Carstvu nebeskom ako nismo jedno ovde. Ne možemo se tome nadati. Ne možemo, ako ovde ne slušamo duhovnu muziku, mislimo da ćemo u Carstvu nebeskom večno slušati poj anđela. Ako ne možemo na liturgiju da dođemo sat vremena, a bit ćemo na večnoj liturgiji u Carstvu nebeskom. Naša stanja ovde na zemlji već definišu naš odnos Boga i čoveka, čoveka i čoveka, čoveka i prirode. I na kraju čoveka i pale prirode. Naša večerašnja tema, ja se nadam da neću dugo, gledat ću da budem prilično jasan, jeste smirenje i moć. To sve ima veze sa ovim što smo danas pričali ceo dan, sa tim što je vladika Marko danas pričao i mitropolit Jovan, i sa tim što smo mi činili i što smo radili. I ono ponajviše, ono što muči današnjeg savremenog čoveka, jedno pitanje koje se postavlja jasno i koje muči negde svakog čoveka u nekom trenutku, a to je šta je moć koju čovek može da posjeduje, zašto čovek ne posjeduje veću moć i gde se tu i kakve to veze na kraju krajeva ima sa smirenjem. I opet naravno sa svetim Klimentom koga danas proslavljamo. Ako mislimo da odgovorimo na to pitanje, uvek i prvo počinjemo od postanja ovoga sveta. Bog, Otac, Sin i Sveti Duh, po svojim licima stvaraju lik čovečiji. Pre toga stvorili su
anđel, stvorio je Bog, dakle anđel. U jednom trenutku sa jednim velikim darom, pored dara života, došao je dar slobode, gde su svoj deci Božjoj data mogućnost da oni biraju da li će biti sa Bogom ili ne. U srcu jednog od njemu veoma bliskih, po činu Heruvim, jedan od devetorice, po imenu Satanailo, rodila se ta želja za moći. Kroz, naravno, praoca svih grehova, gordost, zavist i želja da on bude kao Bog. Pa da sa sobom povlači mnoštvo. Bog potom stvara čoveka. Također mu daje slobodu. I đavo mu nudi moć. I kaže mu, bit ćete kao bogovi. Bit ćete kao Bog. I opet kamen spoticanja, ta želja čovekova da ima moć. Ništa drugačije nije ni danas. Čovek, prevashodno, u današnjem svetu shvata gde je naša nemoć. Naša nemoć je na poslu, kada iznad nas ima neko koji je moćniji od nas. Kada pokušavamo da uradimo nešto i shvatimo da nam je za to potrebna veza, da su nam za to potrebne pare, prijateljstva i tako dalje. Čovek želi da ima određenu količinu moći, ne bi li kontrolisao i, pazite, jako važna stvar, bio sigurniji u ovome životu. Sredstva koja nam danas omogućavaju život su nas dovela do takve zablude da bez njih ne postojimo. Da smo bez njih nesigurni. Samo sa njima postoji sigurnost. Evo, recimo, ovaj telefon što zvrči. Svi imamo te telefone, svi te telefone nosimo sa sobom, svi ih koristimo, naviknuti smo na njih. Postalo je prosto nemoguće pomisliti da čovjek postoji bez tog telefona. Iako živimo u zabludi da mi telefon možemo odbaciti kada god poželimo. Kada malo bolje razmislimo, koliko dugo već imamo telefon, da se setimo. Koliko ga često nosimo sa sobom, kada ga koristimo. Telefon se nosi u toalet, kad se spava, stavi se pored kreveta. Čim se ustane, prvo se uzme telefon. Umesto slavoslovlja, umesto knjige, prvo i posljednje što ujutru i naveče uzmemo i vidimo, jeste taj telefon. On je postao deo nas. Jedan otvoreni svet komunikacije i otuđenja od ljudi sa velikom laži i zabludom da nas to čini jednim i da nas to spaja. Velika zabluda je također prenos na televiziji svete liturgije, gde čovek kaže, nešto se danas ne osjećam dobro, ja ću danas da pustim liturgiju na televiziji i to je to. Kako čovek može da bude u liturgiji ako se nije pričestio? Liturgija upravo to i jeste, telo i krv Hristova i narod Božji koji uzima Hrista u sebe. U nemogućnosti da budemo na liturgiji, u redu, ali danas je, čini mi se, previše izgovora u našim životima da ne budemo na liturgiji. Naš mitropolit je ceo dan danas na nogama, sa svojim stanjem kako jeste i polomljenim pršljem. Imao je najveći izgovor da danas ne bude ovde, on je danas bio ovde jer nije sebe hteo da izdvoji iz ove zajednice. Bez žrtve, braćo i sestre, nema ništa. Koliko mi imamo moći, dovoljno je da
te stvari koje nam čine sigurnost, ostavimo po strani i onda ćemo vidjeti kolika je naša nemoć. Dovoljno je da se malo razbolimo. Odmah se pokazuje naša nemoć. Šta bi se desilo da čovek ima veće moći nego što možemo da zamislimo? A zamišljamo često, čovek današnji zamišlja da je broj 1, da je glavni u firmi, u gradu, u sportu, u bilo čemu. I da hodajući ovim svetom svi mu odaju počast i govore kako je on dobar, kako je on važan i tako dalje. Ili da ima moći da čini čuda. Ili da ima nadljudske moći da može da radi razne stvari. Kao što su u poslednje vreme putem filmova na televiziji čoveku puni glava o tim superherojima koji imaju razne moći. Znači, da li bi mi to mogli da nosimo i kako bi mi to mogli da nosimo? To je suštinsko pitanje. Ne bi mogli da nosimo mi ništa od toga. Imate, kada čovjek dobije sedmicu na lotovu, pazite, to je negde otprilike san mnogih ljudi. 90 i ko zna koliko procenata ljudi maštaju o tome da dobiju sedmicu na lotovu, iako ne igramo to. Do sad se pokazalo da je to prokletstvo i da su ljudi koji su dobili sedmicu na lotovu posle toga mnogo propatili, izvršili samoubistvo i tako dalje. Razveli se od svojih žena, od svojih brakova i svega ostalog. Jer su dobili više nego što mogu da ponesu. To upravo nas Gospod čuva od toga, jer nas voli. I onda kada čovjek krene prema Bogu, krenu iskušenja, finansijski problemi, zdravstveni problemi, svakakvih vrsta problema, svađa, prijatelji otpadaju i onda se mi pitamo šta se ovo dešava i kaže jedan, dok nisam krenuo u crkvu, sve mi je bilo dobro. Od kako sam krenuo u crkvu, meni je život katastrofa. I nemali broj ljudi dolazi sa tom pričom i kaže, oče, ja ne znam šta se ovo dešava. Jedna žena, mnogo je, ali jedna žena došla u crkvu i za vreme liturgije je se onesvestila, kaže, bilo je mnogo loše. Izašla je napolje i kaže, ja više u crkvu ne idem. A da ne pričam da je imala problem sa nečastivima, da nije ni znala, nego je blagodat Duha Svetoga na liturgiji počelo to da otkriva u njoj. Njeno isceljenje, što je mitropolit rekao, ako dođe čovjek iz slomljenog srca i depresivan i bilo kakvog stanja i bude na liturgiji, njegovo isceljenje počinje. Ali čovjek je navikao da u svom životu nema nepredviđenih stvari. I onda se boji promene i onda se povuče. Kada krenemo kroz grad, pa vidimo čoveka koji ne veruje u Boga, vozi dobar auto, ima dobar posao, ne znam, na položaju neko. A ti krpiš kraj s krajem, pa nikako, pa gledaš, pa razmišljaš, pa se javi zavis, pa se javi pitanje, Bože, kako eto ovaj tako loš čovek, zna se, a ja, eto, dobar čovek, pa se trudim, a meni ništa ne ide od ruke. On se zna čiji je. I dobio je to i to mu je na propast. Nije mu na spasenje. I Gospod čeka da se on obrati, ali ne radi se sad o njemu, radi se o tebi. Tebe Gospod oblikuje, tebe Gospod uči. Jer vidite, to vam je i u medicini tako, kada imate nešto loše, vi to gledate da ostranite apsolutno do kraja, da očistite svu gangrenu i onda da krenete. To je isceljenje potpunog bića. Jer tako će biti u Carstvu nebeskom. Ne može u raj da uđu slabosti.
U raj ne može da uđu prljavštine. A šta da ja radim kad sam ja ceo prljav, ceo u gangreni, pa stanem ispred rajskih vrata, pa hoću da uđem, a oni krenu da delju od mene sve, pa na kraju od mene ništa i ne ostane. Zato sam ja valjda na liturgiji ceo život. Zato ja dozvoljavam da me evanđelje liturgije menja, da te promene u meni sazrevaju, da rastem. Ne bi li, kada stanem pred vrata raja, što manje mene ostalo ispred? Da ne ostanem ja kao one devojke, zaista ja vas ne poznajem, one lude devojke. Ja ne znam ko ste vi. Još time pre, ako smo bili na liturgiji i znali istinu, a namerno lagali. Taj tamo što to vozi, on jadan istinu ne zna, on Boga ne zna. Kada čitamo žitija, vidjet ćemo da svetitelji su poticali najčešće iz bogatih porodica i upoznali su dubinu, što kažemo, tog siromaštva i odrekli se toga i krenuli za Bogom. Ili su pak bili veliki grešnici pa su se pokajali i krenuli za Hristom. Potrebna nam je ta dubina. Dakle, naša moć, braći i sestre, ona ima svoje lestvice. Ne može da dođe ako mi za to nismo spremni. To se zove uzrastanje. To se zove uzdizanje ka Gospodu. A to, izvinit ćete, bez krsta ne može. Bez problema ne može. Gospod nas bukvalno ubija loše u nama i vaskrsava nas konstantno celog života. Do konačnog ubistva svih naših loših dela, misli, reči, potreba. Ajde tako da nazovemo. Danas smo pričali o tim navikama koje ćemo uneti sa sobom u Carstvo nebesko, ako do toga dođe, ali te loše potrebe koje čovek ima, na koje čovek naviknu, ne mogu ući u Carstvo nebesko. Zato kažem, ako nismo navikli ovdje da budemo sa Bogom, u duhovnoj pesmi, u liturgiji, u zajednici sa ljudima, zašto očekujemo da će u Carstvu nebeskom da budemo zajedno? I sa Bogom i sa drugim ljudima. Dakle, ovdje život naš je jedna priprema za Carstvo nebesko. Ko se zašta sprema, on to životom svojim i delima pokazuje. Kako to da je Kliment imao, da kažemo, moći, kao i mnogi svetitelji? Nije to dolazilo od njega, to je dolazilo od Boga, a Bog mu je to dao jer je on to mogao da nosi. Kako je mogao da nosi? Tako što je 100% sebe dao Bogu. I kad čitate žitija, vidjet ćete jednu jako važnu stvar. Jer nisu važno to kojim su mukama oni mučeni. To je, braće i sestre, kaže se mučenički venac. Venac dolazi na kraju. Pre toga imamo noge, imamo ruke, imamo telo, imamo sve ostalo, pa tek onda dođe venac. Pre toga moramo život da damo Bogu. Da živimo da bismo umrli. A mi niti živimo, a maštamo o tome, pogotovo mladi hrišćani koji uđu tek u veru, pa čitaju žitija, pa onda krenu da razmišljaju o tome kako bi oni voleli da daju život za Boga, to jest da umru za Boga, a nisu ni živjeli za Boga. Prijatelju, polako. Hajde prvo da živiš ti za Boga, pa ćemo u umiranju lako. Pusti to. To nije u našim rukama. Ali život jeste. Primetit ćete u tim žitima jednu zajedničku stvar kod svih svetitelja. Da su oni svoj život podredili Bogu. Ali, braći i sestre, šta to znači? To znači da je njihov život postao služenje Bogu.
To je život njihov. Posao njihov je mesto gde će oni služiti Bogu. Grad njihov u kome žive je grad u kome će oni služiti Bogu. Porodica, prijatelji su oni sa kojima će oni služiti Bogu. Na različitim poslovima, na različitim gradovima, u različitim porodicama, među različitim prijateljima i neprijateljima, mi smo od Boga pozvani da tu, na taj način, služimo Bogu. Kada prihvatimo da je to misija naša i da je naš život zaista Bog i odnos sa njim. Što kaže mitropolit, mi smo uradili veliku stvar, da ne kažem najveći deo svog služenja, najveći deo uzdizanja smo obavili. Verujte mi kad vam kažem da je to zaista jeste tako. Kada čovek onoga trenutka odluči da će biti revnosan kao vernik svom ocu, Bogu, mi smo uradili više od pola posla. Onda Bog preuzima. Onda će na Bog slati probleme sa kojima ćemo se suočavati. Zbog čega? Zato što nas takvi problemi, ali mnogo veći, tek čekaju. I sve do trenutka dok se mi ne budemo nosili sa tim malim problemima, naš rast neće biti nastavljen. Zaboravite, nema uzdizanja, a onda nema ni moći. Onda nema ničega. A šta je moć u pravoslavnom smislu? Moć je blizina Božja. Jer mi moći nemamo, samo moć ima Gospod Bog, je li tako? I kroz nas, od njega kroz nas, sve ostalo. Pa zašto se mi molimo? Znate koliko puta, evo svako od sveštenika ovde koji je, možemo da posvedočimo da kada smo čitali molitvu, Bog nam je uslišio molitvu. A znate koliko se puta desilo da smo čitali molitvu i da nije uslišio? Jer ja ne znam mnogo toga. Ja ne znam ni prošlost, ni budućnost tog čoveka, ne znam ništa o tom čoveku. Bog zna. I moje nije ni mnogo da razmišljam, moje da se molim, a njegovo je da to ostvari, njegovo je da to da ili da ne da. Mnogi ljudi dođu u crkvu za koje bi ja rekao, Bože, ove ljude treba da pomogneš. Ovo su baš napaćeni ljudi i Bog im ne pomaže. I ćuti i neće da im odgovori. I sve smo probali, ma ništa. Ne mogu da nateram Boga da im odgovori na molitvu. A dođu mi neki, Bože, sačuvaj. Ja kažem, ovi nisu dostojni da uđu u crkvu. I dešavalo se, mora to da ispovedim, jer ajde da pročitam molitvu, da ne bude da nisam. I ja onako pročitam molitvu, mislim, kažem bez veze, nijedna molitva nije bez veze, ali pročitam molitvu, ne sa tolikom srdačnošću kao što sam kod ovih ljudi, i ovako. I ja sad se češem, ne razumem o čemu se radi. I onda sam posle shvatio da i ne trebam da razumem, nisam ni to pozvao da razumem. Jer sve dolazi i potiče od Gospoda, on je izvor. I on zna kada će šta kome da da. Dakle, ako niste dobili to zašto se molite, znate da još niste spremni da to nosite. Da to još nije dobro za vas. A mi na kraju krajeva tražimo šta je dobro za nas i za naše spasenje. Onda, nismo mi sami, pazite, drveće u prirodi je povezano. Kad isečete jedno drvo i ostane panj, svo drveće okolo pruža korenje svoje prema njegovom korenu i hrani ga. I jedan panj može dugo godina, decenija da ostane živ, zahvaljujući tim sokovima života koji šalju drugo drveće, to se sažalilo na njega i pomažemo da ono opstane. Korenje drveta je vezano, dakle, kako mi da ne budemo vezani? Više se čak ne radi i o tome da li sam ja spreman za to što tražim od Boga, da li je moja žena spremna, da li su moja deca spremna, da li su moji roditelji spremni. Znači,
Ne mogu ja sam napredovati prema Bogu. To vam je kao da krenemo zajedno sa cilja da trčimo jednu trku. Usput se pridružuju. Ja sam krenuo sam, bio sam mali. Pa se pridružila žena, pa onda su došla deca, pa onda su došli prijatelji, pa sad trčimo. I ja sam se izdvojio od svih njih i otišao daleko. Ne može. Ako već imam više snage nego oni, ja ću morati više napora da uložim, da ih poguram. Ne da ih ostavim da odem sam. Često puta naše želje su veoma sebične i tiču se samo nas. Istina je, mnogi ljudi glume i nisu iskreni ni prema sebi, ni prema ljudima sa kojima su, ni prema svešteniku. Bog zna svačije srce i on zna šta je istina, a šta nije. I onda Bog ne da. Živi čovjek, ima ženu, ima decu, ima kuću i tako dalje, ima svoj posao. I on sad živi takav život i kad ga vi pitate kako je, on kaže da je on zadovoljan, da je on srećen, da on ne bi ništa menjao. I ko je tu umešao konce, ja ne znam, ali svakako s Božjim dopuštenjem njemu krene posao da ne zna šta će s parama. I dobije pare, razvede se od žene, nađe mlađu, počne da živi život, okrene ga za 180 stepeni. I pitaš ga kako si, sad, kaže, živi. Znači da se folirao. Da on istinski nije volao svoju suprugu. Dođe ti mlađa, dođe ti lepša, pa ti stane, pa ti se ponudi. Kaže, to greh da se odbije. Pa napraviš preljubu. Da li istinski voliš svoju ženu? Da li voliš svoju decu da daš život za njih? Bez ikakvog razmišljanja. Sinoć sam baš gledao jedan video gde otac ostavlja poruku ovako u ova sokoćela svom sinu, daje mu svoje srce. Dete će mu umreti, nema donatora za srce i on svoje srce daje svom sinu. I ostavlja mu posljednju poruku. Odlazi na operaciju i umreće sa koje se nikad nije probudio. Ja čak ne znam da li je on vernik. Ja čak ne znam da li on veruje u Boga. Ali on voli svoje dete. I kaže, sluša svoju majku i ostavlja poruku koja je zaista neverovatna. Mi tako moramo, braći i sestre, da volimo Gospoda, Boga našega. A kroz Gospoda da volimo jedni drugi. Moramo da se volimo. Kakva je moja molitva ako ja njega ne spomenam na liturgiji? Šta je ta moja liturgija? Ja se foliram, ja sam samo da jedan obučen i pustio sam sebi bradu i natakao ovu mantiju na sebe i sad ja sam, ne znam, sveštenik. Taj sveštenik mora da bude iz ljubavi, prvi u ljubavi, prvi u veri, prvi u nadi, prvi u radosti. Pa da tek onda očekujem to od drugih. Pogledajte svetitelje. Sveti Ignjatije, osudili ga, ovi dolaze kod njega i kažu da će da ga spasu. On ih preklinje, nemojte mi uzimati moje stradanje, molim vas. Ja verujem u vašu ljubav. Ja znam da me volite, ali molim vas, ostavite mi moje stradanje. I on ide prema svom pogubilištu. Radostan i srećan propoveda, ostavljajući sve bez teksta i stradava tako što ga bacaju lavovima. A mi malo se razbolimo, gotovo. Malo nam nešto smeta kod naše žene ili kod našeg muža, gotovo. Više vremena provodimo na telefonu nego što provodimo sa svojom porodicom. U crkvi nismo revnosni uopšte. Mi mislimo da je naša molitva u kući, ako uopšte imamo tu molitvu, jer verujte, ne možemo. Ta molitva će vremenom pasti, laže nas, nečastivi, lukavi. Ja imam, kaže jedan čovjek, ja imam, kaže, svoju molitvu.
Rekao, dobro, ali nećeš ti u raju tamo moći da odeš tamo u ćošak i da kažeš, znate šta, ovi anđeli mnogo, brate, me smaraju nešto, brate, lete tu ceo dan. Nešto pevaju, mnogo su naporni. Ovi ljudi su isto, idem ja da se sklonim u neki ćošak tamo, pa ću ja da se molim sam. Čoveče, rekao, počinjemo odatle, Gospod je rekao, gde su dvoje, troje ime moje, ja sam tu. Jesi ti tamo, gde si ti? Gde je Bog? Ne, kaže, imam ja to ustanem, ja to pročitam ovo, pročitam ono i tako dalje. Za liturgiju, kad imam vremena, ja odem. Sve je ređi bio na liturgiji, posle par godina kad sam ga sreo, ma kakvi psaltir, kakve molitve, nema toga ništa. Oni živi dalje u zabludi da je pri Hristu. Zašto vam pričam sve ovo, braći i sestre? Pričam vam zato što sve te vaše želje, koje su želje srca vaše, koje ja ne znam, koje znate samo vi, često puta ni vi ne znate, ali želite, šta god da je, nećemo sada da nabrajamo, vi znate šta želite. Često puta bi to, da nam sada Bog to da, bilo na našu pogibav. Čovek kada bi dobio moć u ovome svetu da bude broj 1. Recimo, evo, imamo sada đakona i đakona postavimo da bude vladika. Nisu bi nas. On sad ima moć. Sad ću ja vas da naučim kako to treba, pa da vidiš. Smeje se od te stvari. Dakle, nisi prošao, čoveče, nisi se pripremio za to, nisi naučio da trpiš, nisi naučio ništa. A često puta moći želimo iz namere da se osvetimo. Kad bi ja imao, kako bi ja njemu ili njoj pokazao. Ja bi njih naučio. Svetitelji to nisu radili. Pazite, sveti Nektarij Eginski, koliko ljudi je iscelio i od raka i od svega, sam se od raka raspada. Kako se ne pitamo, čovječe, što bi se tu radi? Pa sveti Kliment, pa koliko puta čovjek, njegov život je bila misija prema Bogu, on je služio ljudima, on je služio Bogu služeći ljudima. Njegova želja je bila samo da bude sa narodom, on je bio misionar, to je bio njegov život, sve pre toga, posle toga bilo je radi toga. Zato mi njegove mošti celivamo. A gde je tu naša žrtva? Sad i konačno, kada smo videli o tim našim željama da su varalice i da mogu žestoko da nas prevare i oteraju u zabludu, sada i onda ćete naći smirenje. Ne ide drugačije smirenje. Ljudi ne znaju šta je smirenje, ljudi pojma nemaju šta je smirenje. Ovaj svet nas ne uči uopšte šta je smirenje. Mi mislimo da je smirenje mir, tišina. Pa onda tako nas recimo uči budizam, koji je veoma popularan danas u svetu, pa mladi idu da meditiraju. Tako što će da nađu negde neku prirodu, negde neki kamičak, negde neki proplanak, negde neko drvo i onda će da zauzmu svoju pozu i oni su sada u nirvani. Dođu kući, žena ti da jedeš boraniju, ti poludiš. Gde si našla boraniju, pa ti znaš da je to ne jedem. Ili brokoli, recimo, što nas mati Magdalina hrani sa tim. Čovječe, treba da imaš smirenje da jedeš boraniju i brokoli, da ne pregovaraš. I upravo u tom budizmu se javlja ta varka. I svi ti koji su krenuli da meditiraju, smireni su samo dok meditiraju. Čim prođe njihova meditacija i krenu narod, kreće njihova nervoza. I njihova želja da se što pre odvoje od drugih ljudi i da se vrati meditaciji. To nije smirenje, nemojte neko da vas slaže. Nije smirenje kad vi u vašoj kući upalite svećice u onim lepim lampama, crkvicama i tako dalje. Kad upalite kadionicu, pokadite kuću, pa kažete Bože, hvala ti i tako dalje. Smirenje nije okolini. Smirenje, braće i sestre, prihvatanje volje Božje.
kakva god da je. To je smirenje. I sve vrline, počev od ljubavi, preko smirenja, isijavaju. Bez istinskog smirenja čovjek ne može da dobije nikakve vrline, nikakve moći, niti bilo šta. Kad čovjek ima istinsko smirenje, da podnosi sve što mu Bog daje, onda može da je dobije moći. I neće zloupotrebiti te moći koje dobije. Nego će davati ljudima, zabadava, dobiste, zabadave, daj. Ako čovjek nema u sebi tu vrstu smirenja, onda je sve laž. Pa, recimo, imamo problem, Bog nam je dao problem. Bog nam je dao tog neprijatelja na poslu koji nas maltretira. Da kroz njega naučimo da trpimo, da se smiravamo, da prihvatimo to. I mi prihvatimo. Šta ćemo sad? Idemo na veći nivo. Sad će doći dvojica neprijatelja, pa udružit će se oni protiv tebe, prijatelj. Pa svetitelji naši nisu samo bili po zatvorima. Šta kaže apostol Pavle, koliko puta je bio i bičevan i šta mu se sve izdešavalo. I progonili ih iz zemlje, napadali ih sa svih strana i sve su prihvatali sa smirenjem. Znate li vi, pazite sad, mi kada mislimo o svetiteljima, mi mislimo njima kao neka vrsta polubogova. Pazi, apostol Pavle, ujede ga zmija, otrovnicu njemu nije ništa, on baci tamo tu zmiju. Ne znam, prođu tamo, vide mrtvaka, oni ga vaskrsnu. Rekao, lako njemu, ima moći, čudo. On je takav odnos stvorio sa Bogom, da on zbog toga nije uznemiren, ugrožen ili tako dalje. I Gospod odgovara na njegove molitve, jer on ima smirenje. Apostol Pavle ide da propoveda, ni manje ni više nego doživi brodolom. Čoveče, brod udari u stenu i svi se potope i koliko njih se podavi i on izvuče jedva živu glavu. Neko bi rekao, to apostol Pavle, kako ga anđeli nisu nosili, kako su pogodili tamo tu stenu. Krenemo na liturgiju, probuši se guma, ajde, nije baš ko brodolom, ali opet ima nešto u tome. Iskušenje, druže, prihvati to. Zovneš prijatelje, kaže, znaš šta, dođi po mene, idemo na liturgiju. Ne dozvoljavaš da te to on pomete. Ne dozvoljavaš da te to odvoji od Boga i od drugog. Onda će, verujte mi, kada tako prihvatimo stvari oko nas, krenuti sve veće iskušenja. To sam vas ustešio. Ali ta iskušenja tog krsta vode do vaskrsenja, vode do bližeg odnosa sa Bogom. Onda uzrastamo kao porodica, jer to je važno, ta porodica. Vi ste mladi ljudi, gledam vas sada, i vezani ste porodičnim vezama jedni sa drugima. Mi smo male crkve, skupljene u ovu veliku crkvu. Kao što su i ova crkva, koja je već skup malih crkava, jedna od crkava koje postoji u ovom namesništvu, pa u eparhiji, pa u pomesnoj crkvi, pa ta pomesna crkva je jedna od crkava koja čini jednu veliku zajednicu, svih crkvenih zajednica, planetarnu zajednicu na kraju krajeva. Jedno sazvežđe malih crkava, kao kada uzmete naše zvezde, pa uzumirate, pa dobijete univerzum, pa ne znam, ovo pa ono i sve tako. Tako nas je Gospod satkao za večnost, ali ne sami. I mi danas, verujte mi, ovo ne pričam za džabe, imamo velikih problema, veliki broj samoubistava, veliki broj ljudi koji su sami. Momci ne mogu da se žene, devojke ne mogu da se udaju. Kad se i uzmu da imaju decu, neće, hoće malo da žive. Pa onda kad više im se ne živi, oni naprave dete. Pa ako se omakne, dođe i drugo. I onda posle ne znaš šta ćeš, ne znaš gde ćeš, ušao si u ulogu oca, u ulogu majke.
Ja i dan danas ne mogu da verujem da sam se oženio. Pa vidim decu i reku čiji su ovo. Ali prihvatiš. To je tako. Sam sebi si mlad, sam sebi si mali, sam sebi si nekako još nov. Onda vidiš da su ti deca ljudi, pa shvatiš da su ti mator. A još uvek imaš želje kao kad si bio dete. I onda se setiš onoga apostol Pavla što je rekao kad sam bio dete, razmišljao sam kao dete, sad kad sam odrastao, odbacio sam sve što je detinje, uozbiljio sam se. Prihvatio sam svoju ulogu, da je moja životna uloga služenje Bogu. Ništa nije drugačije ni mitropolitu, ni patrijarhu, ni svetitelju, ni vama ljudima. Mi smo svi pozvani da služimo Bogu kroz Boga, a služit ćemo Bogu kako, braćo i sestre? Služeći jedni drugima. Prvashodno na liturgiji, a posle litijajući kroz nas život. Produženom molitvom kroz naš život. Žena se spašava poslušanjem prema mužu. Ako je muž zaista onaj koji treba da bude onaj koji je poslušan Hristu i kome je život Hristos. Najbolji primer toga vam je sveštenik i popadija. Popadija se spašava tako što poštuje i sluša svog muža, sveštenika, kome je život u stvari Gospod Bog. Imamo to u priči kod bunara, kada žena traži od Hrista daj mi vode da pijem, on kaže idi zovi muža. Zovi muža. Apostol Pavle i kaže tamo u onoj poslanici što čitamo na venčanju, žene budite poslušne svojim mužima. Dakle, uvek postoji neka hijerarhija. Ja pak sam poslušan svojim episkopima. Episkop saboru. A jedan sabor jedne pomesne crkve, većoj i tako to ide. Na kraju samom Bogu. Dakle, braćo i sestre, da nekako to pokušamo da stavimo poda sve, da smo mi bića zajednice pozvani na podvig smirenja u ljubavi, veri i nadi. I kroz to sve ćemo dobiti. Ništa nam neće faliti. I Bog nas gleda ko malo vode na planu. I verujte, onoga trenutka kada to budemo imali, ništa nam drugo neće biti potrebno. Verujte mi šta vam kažem. Kada to imaš, ništa ti drugo nije potrebno. I doći ćete, ako dođete do toga, a ja sam siguran da će mnogi doći do toga, samo ako odluče da to tako bude, i da za početak nedelja je dan kada oni idu na liturgiju. Za početak je to dovoljno. Posle Bog preuzima kormilo našeg života. Sami ćete se sebi čuditi kako više ne želite stvari koje ste preželeli. Kako ste puni radosti, puni sreće bez ikakvog razloga. A niste bili na moru najskupljem mogućem koji ste maštali od uvek da imate. Niste dobili auto koji ste maštali od uvek da imate. Niste dobili posao s kojim ste hteli da drugima natrljate nos i tako dalje. A vi ste srećni i zadovoljni. To je blagodat. U suprotnom, desit će se ono da čovek tu želju koju ima prema Bogu, pratite me sada, evo završavam još malo, da tu želju koju čovek ima prema Bogu, a zbog svoje kukavičluka u drugim stvarima nađe sigurnost, kao što su finansije i ostale neke druge stvari, položaj i ostalo. Kada dođe trenutak da bira između Boga i toga, on će izabrati ovo. Jer se previše vezao za taj materialistički duh koji nas na kraju krajeva ipak sasvim drugačije vodi od Hrista. I zato je onaj čovek koji je došao kod Hrista, onaj bogati mladić, rekao Hristu da on sve poštuje
I sve radi i kaže šta mi još treba da budem savršen. Znači on ima tu želju da bude savršen. On ima tu želju za potrebu za Bogom. I Hristos mu kaže prodaj sve i pođi sam. Eto vidite, poznaje srce čovečije. Ko zna šta bi apostoli pričali i nabrajali, ali Gospod je Gospod upravo zato. Taj evanđelje nam upravo svedoči o tome. I on ode tužan zato što je bio vrlo bogat. Što je mitropolit rekao, veliko je bogatstvo u našega Boga. Nismo svesni šta uzimamo. Mi smo postali siromasi onoga trenutka kad smo uzeli sigurnost ovoga sveta, koje nas sigurno vodi u propast i ne pruža nam nikakvu sigurnost. I odrekli se Hrista koji je jedini koji nas čeka u večnosti. Koji je jedini životodavac, koji je jedini davaoc svega dobroga. Mi smo sebe odlučili od toga. Postajemo nesigurni, postajemo bojažljivi. Čovjek kad ima mnogo para, on se boji svega, on misli da će svi da ga otruju, on misli da će svi, on se boji, pa sve ti... Pajs je govorio o tome, čovjek postane gadljiv, neće sada pije iz ove čaše, to su pipali ne pre njega, on će da se otruje. Jedan čovjek koga ja znam, on je skakao iz aviona dok nije postao milioner. Posle kaže, taman posla. Sad kad sam postao bogat, pa da skačem sad. Taman sam počeo da živim. Gde ti je život bio pre toga? Nisi pre toga živeo. Pre toga se falirao, to mu je bilo što je morao. Sad živi. I znate kako živi? Doktor mu dolazi zdravom 3 puta na mesečno, pa ne zamenja krv, pa proverava sve moguće organe sebi i tako dalje. On živi u strahu, on živi u zatvoru, on je sam sebe odsek od života. To je težak i mučan život. To vam je život bez Boga. A kad imate Boga, onda dajete sebe. Ali slušajte me, bezrezervno. Sveti Porfirije nam to govori, dajte sebe Bogu potpunosti. Budite umorni. Nemojte da stajete nikada. Dajte se u celosti. Supruge, da li možete reći sebi da ste u potpunosti dali sebe za svoj brak i za svog muža? Muževi, da li možete u potpunosti reći da ste te žene prigrlile i da ste im dali najbolji mogući život koji možete da date, ispunivši sve njihove potrebe na prvom mestu duhovne, pa onda sve ostalo? Roditelji, možete li da kažete sebi da ste današnji dan potpuno posvetili deci svojoj? Znate koliko sam ja bio srećen malo pre? Došlo mi je da plačem u Litiji. Jer sam pogledao u Litiju i video sam moje sinove. Kako jedan nosi ripit, jedan nosi barjak. Moju ćerku, moju suprugu i moje prijatelje koji su došli ovdje sad. Pa ako to nije uspeh, da tu ljubav moju prema Bogu prenesem na moju decu, pa šta je uspeh? Šta, da im ostavim kuću u kojoj oni možda svakako neće živjeti, pa evo živimo u Kruševu i znate koliko ljudi je otišlo dati. I sad da date neku kuću, neće da dođe da živi ovdje, on će da ide da traži neku sreću negde, ko zna gde. Šta da ostavim u nasljeđu osim toga? Pa pazite, taj moj sin, Pavle, taj mali, on ide sa mnom svuda da ide, on služi svuda da ja služim. On ide u Litiju po Kruševu, generacija njegove dece, oni pojme nemaju šta je Litija. On ne znaju šta je vladika, šta je pop, šta je liturgija, ne znaju tu ništa. On to već sve zna, koji stihar, danas je svetiteljski praznik, crveni stihar. Bogorodični, to je ovo, to je ono. On raste u tome. U jednom trenutku čovjek se samo povuče, oni ostvaruju svoj odnos sa Bogom. Svoj ličnosni odnos sa Bogom. U početku ga imaju kroz mene. Ne mogu da ga imaju drugačije. Kao što u početku se rađa čovjek sa ocem i majkom i mala beba kada izađe iz utrobe svoje majke, ona se smatra jedno sa majkom.
I tek kad je majka uzme, ona smatra da je ponovo u stomaku, da je jedno. Ona ne shvata sebe kao biće odvojeno. I ja sam to pričao ljudima, ljudi kažu, ne možemo, kaže oče, da razumemo kako to izgleda, Otac, Sin i Sveti Duh. Njih trojica, jedan Bog, a trojica ih ima. O čem se tu radi? Pa evo, trudna žena. Ja kažem, žena sa srca dva. Ima dve duše u sebi ona u tom trenutku. Ona je jedno, a opet različito, nesliveno, a opet jedno. To malo srce kuca za sebe, majčino kuca za sebe, jedno drugo hrane, jedno drugome daju te sokove, te vitamine, to sve. Majčin poročni život utiče na dete. Majka, trudnica, dolazi u crkvu, ona pričešćuje svoje nekršteno dete. Kroz svoju krv dete već u utrobi svoje majke prima pričešće. Koja je to tajna? Rađa se telom, a mi je kroz liturgiju krštenjem rađamo Duhom Svetim. I onda sa roditeljima deca idu u crkvu, postaju jedno, onda se odaljavaju, onda u crkvi prave odnos sa malom decom koja su u crkvi, pa kroz tu malu decu sa ostalima, pa sa sveštenicima, pa svem ostalom, na kraju rastu sa. Dakle, braći i sestre, ni deca ne mogu da imaju odnos sa Bogom ako mi prvo nemamo odnos sa Bogom. Mnogo puta na dečije nejaka pleća padne na to da svoje roditelje privedu Bogu. I onda im najveći neprijatelji upravo tog odnosa između njih i Boga predstavljaju njihovi najbliži. Ja znam, imam dosta prijatelja koji su saopštavajući roditeljima, koji su inače liturgijski, crkveni, saopštavajući im da će da idu u manastir, ovi su ne otpali od Boga, nego su pretili da će da ga ubiju. Bolje da ga nemam, nego da ga imam da idu u manastir. Liturgijski čovjek. Koliko smo mi zaista iskreni u tom odnosu, to će život proveriti. Ne bežite od iskušenja i od vašeg života. Ne maštajte u srcima vašim, ne nosite razne želje koje nisu dobre za vas i za vašu okolinu. Ostavite se želja. Đavo nas kljuka, šargarepu nam daje, trčat ćemo, nikad nećemo stići za njom, ne do Bog da stignemo za njom, i izginut ćemo svi. Pomirimo se sa tim da smo mi deca Božja. Krenimo Gospodu u susret. A onda ćete videti stvari koje niste mogli da zamislite, koje niko nije mogao da objasni. Onda će vaš život postati vaše žitije. Jer to jeste žitije svakog od nas prema Bogu. Puta čoveka i Boga. Verujte mi, to je neponovljivo. Ne postoji knjiga koja bi mogla da stavi sva žitija ovoga sveta. Vaš život je vaše žitije. Vi ga pišete. Gospod ga obogaćuje. Podvig kroz smirenje, lični, pa porodični podvig. Porodično postimo, ne postim samo više ja u kući, kao dete, nego i moj otac uzeo da posti, zato što moja mama kuva posam pasulj, pa nema šta će, pa mora. Ali je on to posno preneo i na kafanu, pa neće za vreme posta da pije rakiju. Taj post, taj moj odnos sa Bogom prerasta i sliva se na moju okolinu. Zašto, braći i sestre, ima toliko zla u ovome svetu? Zato što mi nismo načisti. Mi nismo rešili. Kad bi mi krenuli da grlimo ovaj svet Hristovom ljubavlju, ne bi ovaj svet mogao da odoli tolikoj količini ljubavi i vrlina. To je kada dođete u ponedeljak na posao, ozareni ovom nedeljnom liturgijom i ovome šta smo sve doživeli, puni sreće. A tamo kolege s područnjacima kaže, vi šta je on s ovim? Ta radost ne može da se objasni. Ali, verujte mi, proverit će vas
ovaj svet, vašu veru, vašu ljubav, vašu nadu, svakodnevno vaše smirenje i onda će vam Bog davati. I ostavite želje, on zna želje srca našega i daće nam baš ono što je po našoj meri. Ne što su drugi već pre toga nosili, nego ono što ćemo samo mi nositi. I onda nam neće pasti teško problemi koje imamo, iskušenja koje imamo. Nosit ćemo ih sa radošću, sa bolom, sa trpljenjem, ali sa radošću. Hristos Vaskrs! Ide dobar sekretas, tamo za blagodaran na Otcu Predrag Popović za naređak koncertu, predavanje koje je predvede i cilje nas ne ostavi da razmislimo, ama toga će uspješan predavač koga ne bi dala odgovoriti na cilje praćenje. Ako vi date odgovoriti, to je površno i završena rada. Ako se otidete doma i da razmisluvate, za konačno iskažena predavanje, to je uspješno predavač je završila razgovora. Da mu благодаримо на Предраг и да се коли да биде да вреде това наша полуспасена кампания.